za preokret. Dejan se izvinjavao da Lili što ju je prevario, Dragojević skočio na sto. Car ga urnisao u toku emisije gledanje snimaka voditelj Milan Milošević, najavio je za drugarima naredni klip na kom su imali priliku da vide stanje Dejana Dragojevića nakon što je primetio da Dalila ne skida pogleda sa cara tokom žurke. Pa šta ti hoćeš, ti si je vređao, vikao je Dejan. Dalila se posvađa sa Dejanom, pa završi sa carem, govorio je Karić, ja sam u krivu, ja sam rekao krivu stvar, govorio je car. Pa Dalila je kriva, on joj je oprostio, rekao je Mensur, što je plakao ako ju je šutnuo. Ona ovo neće smeti da komentariše, vikao je car. Pa što si plakao zbog Maje, a molio si je za diskvalifikaciju, upitao je Đedović. Nije lako posle 5 godina, da precrta sve, govorio je Anđelo. Dečko, ti si psihijatrijski slučaj. Ona kuka kako bi se pomirila sa mnom, a juri tebe onda. Nemoj ti meni da pričaš šta da radim ti što si nanosio bol svima. Šta si ti tetovirani Sveti Sava mirotočivi? Upitao je Dejan. Ja sam rekao da se emocija kod meme gasi, ja volim i zato plačem, ali neću pasti na onu manipulaciju. Ja sam folirant, jer sam plakao, a nisam kao neki koji psuju roditelje. Ja nikome nisam rekao da sam čist sa emocijama. Ja sam plakao, pa otišao na žurku opet, a onda me je ona polivala i gađala pepeljarom, govorio je Dejan. Miće je sve vreme dobacivao Dejanu. Folirantu, vikala je Irma. Jao folirant, sram ga bilo, žena ga prevarila, dodao je ironični Đedović. Ja se javno izvinjavam što sam prevario Dalilu, rekao je Dragojević. Ja ću se umešati da ona ne bude više monstrum, a da Dejan ne plače više za njom. On je 10 minuta pre suza imao strastveni ples, govorio je car. Ma daj bre, kako vas nije sramota, upitao je Đedović. Meni je nelogična situacija da njih troje ovo rade. Kako nije plakao kada je bio kod Aleksandre u krevetu? Nelogično mi je sve to, je. Asterisk emli vam sve. Koji je Sandra tvoj cilj, upitao je nervozni car. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.